Ukoliko gajite ljubav i strast prema filmu, dođite na Fakultet za medije i komunikacije. Na pravom ste mestu. Ovde će vas dočekati iskusni i uspešni profesori, najsavremenija filmska oprema, kreativni filmski programi, kao i ono što je najvažnije, sloboda i podrška na putu da postanete filmski autori i životni pobednici. Prvi važan korak u realizaciji jednog filma je produkcija. Pisanje za film je jedna od najlepših umetničkih disciplina na svetu. Pripovedanje je vekovima unazad bila naša urođena veština. Nekada priča nije bila samo oblik zabave, već ključni faktor našeg opstanka na planeti. Film čarolijom slike i zvuka objedinjuje sve umetnosti u jednu celinu. Slušajte da biste bolje videli. Filmska priča mora imati početak, sredinu i kraj, ali ne nužno tim redom. Napravi vidljivim ono što bez tebe možda nikada ne bi bilo viđeno. Istražuj različite filmske forme kroz filmsku montažu. Eksperimentalni film prevazilazi bioskopski način prikazivanja i preliva se u različite medije i formate prezentacije, od galerije do interneta i virtualne realnosti. Na fakultetu nas uče onome najbitnijem za pravljanje i razumevanje filmova, a to je da nije sve u opremi, nego u temi i ideji koju ti imaš. Mogućnost da slušam predmete iz raznih oblasti koje me zanimaju, od politike, sociologije, psihologije, japanskog animea ili hongkoške kinematografije, pomogli su mi da svoju kreativnost usmerim i pretvorim u film. Film jeste zabava, ali ne samo to. Za nas film je mnogo više od toga. Ljubav, iskustvo, empatija, umetnost, obsesija. Mi negujemo ljubav i veštine filmskog pripovedanja.